obratit će vam se Duško Đurić ispred Svetosavskog jedinstva iz Beograda. Pomaže Bog, braći i sestre. Ja bih da vas pozdravim ispred 9. udruženja koje su se ujedinile pre 7 dana i da vam kažem da niste sami ovde na Kosovu i Metohiji. Da cijela Srbija, Republika Srpska, svi mislimo na vas. I uz vas smo i sa vama smo. Od početka do kraja. Kraj mislim da će biti brzo ovim izdajnicima, šiptarima i svima ostalima koji prete na vaše teritorije. Ovde, na vaše domove, koji kažu da ima granice. Nema granice. Mi smo sada prošli, nigde nikog nismo sreli, vratili smo se, promašili smo put i neće nikad biti granice. I ne može da bude granice. Računajte na nas, uz vas smo, imate svu pomoć u svemu. Svako dobro od Boga. Pošto smo se danas okupili na ovom prvom saboru posvećenom majoru Žiku,